Dobro veče, moje ime je Igor Ćurčić i vi pratite emisiju Bez kompromisa sa Igorom svakog ponedeljka, srede i petka u život od 19.30 do 21 sat. Ja uvijek volim po neki minut malo na početku da zakasnim. To je čisto što se kaže protiv uroka, da ne bi baksuz, ali obećavam odličnu emisiju s obzirom da imam tu dva gosta koji će otvoreno govoriti o onome što se može nazvati stravičnim licemerjem Evropske unije, Brisela i Vašingtona. U isto vreme, dakle, dok Brisel i Vašington pozivaju na suverenitet i teritorijalni integritet, odnosno poštovanje ovih kategorija u Ukrajini i u nekim drugim zemljama, u isto to vreme se ćuti na golgotu srpskog naroda na Kosmetu, primenjuju se dvostruki aršini i nije to nešto novo. Sećate se verovatno kada isporučite generale, razne političare u Hag, ući ćete u Evropsku uniju i uđo smo mi u Uniju, ali za malo. Slično je bilo i prilikom nekih drugih uslovljavanja. Sećate se naravno i kada je bilo promenite neke zakone, uskladite ovo, uskladite ono. Tu smo na pragu, samo što nismo i evo već 22-3 godine. Tu smo malo se produži štap, malo se smanji, šargarepa nekad manja, nekad veća, ali suštinski ta politika ucene i dalje opstaje. Ja ne bih da pričam da se vraćam decenijama unazad od Gvatemale, Konga, Kube, Laosa, Bolivije i tako dalje, da se ne vraćamo na pustinjsku oluju 90. ali negde i moramo, na 12 godina sankcija Iraku, na bombardovanje kanalizacionih i vodovodnih sistema kada je hiljade dece umrlo od gladi i bolesti. Tu naravno nema kršenja ljudskih prava. Sa druge strane, trenutno izveštaj Evropske unije kaže da Srbija nazaduje, da se ljudska prava ne poštuju, da slabo usklađujemo našu politiku sa politikom Evropske unije i čini mi se svako ko je malo u temi, ako sme o tome da govori, jer političari su razumljivo malo ograničeni u toj slobodi govora, uvedite sankcije i onda ste savršeni, nemojte uvesti sankcije i onda ste prosto neka crna demokratska rupa Evrope. Teško je naravno da nađete prave reči, da opišete svo ono licemerje koje je na delu, a mi ćemo večeras otvoreno da govorimo o svemu što se dešava. Kažem, početak je taj izveštaj Evropske unije i ono pred šta se stavlja Srbija, ali moramo raširiti tu priču i vidjeti zašto je toliko dvostrukih aršina, kao što iz Nemačke poručuju nisu Ukrajina i Kosmet isto. I naravno da nisu, jer nisu isti interesi, nisu isti njihovi interesi. U tim interesima i svemu što se negde dešava od Dreničkih kosovskih brda i peći preko Beograda i Banja Luke, pa sve do Vašingtona u kome čini mi se da stoji najveći broj začina za tu belosvetsku kuhinju. Sa moje leve strane, gospodin John Bosnić, prvi put u ovoj emisiji, na moje veliko zadovoljstvo. Ajde da kažem pre svega kolega, novinar ili čovjek impresivne biografije. Dobro vam veče, pomaže Bog i dobro mi došli. Hvala lepo, srećan sam da tu budem prvi put i ne i poslednji. Da ne bude poslednji. Poslednji put. Poslednji nikako. Naravno, ja ću gospodinu Bosniću davati više vremena za neke odgovore s obzirom da je srpski jezik njegov nije maternji, već, ajde kažemo, četvrti maternji jezik. Pa ko razume, shvatit će. Gospodin Nebojša Vperović, advokat sa moje desne strane. Dobro veče, pomaže Bog, dobro mi došli. Bog pomogao, hvala na pozivu, bolje vas našao. Evo, ja po svom dobrom običaju, uprkos svim novinarskim kodeksima, pravim neki monolog, pravim neki uvod, ali eto, ko voli da prati ovu emisiju, on kaže tako treba, neki drugi koji malo to zameraju, oni obično kažu, aha, Srbija je pećinska država, Rusija je zločinačka država, zašto tako govorite? Ali ja neću da navijam, ja ću se truditi da iznosim činjenice. Evo da krenemo, gospodine Bosniću, videli ste ovaj najnoviji izveštaj Evropske unije o tome koliko mi nekako konstantno nazadujemo što se njih tiče, šta god da uradimo, nešto ne valja, ali zaista bi se moglo sve sažeti u jednu rečenicu: uvedite sankcije. Da li ja to dobro shvatam s obzirom da vi imate malo više, ajde kažemo, političko-diplomatsko-životnog iskustva? Dosta sam uradio za politički smer. Bio sam savjetnik predsjednik vlade Japan. Savjetovao sam političari i u Kanadi i Amerika.
Bio sam, učestvovao sam za branstvo Milošević na Hag, iako nisam komunisti, kada bio mi smo bili u progonstvu 60 godina zbog komunistička partija, ali ne može niko da kidnapovati predsjednik Srbije. Ako je on bio nešto kriv, to treba da se sudi ovde, u Srbiju. Kad čujem ovi poruke iz EU, to je ista priča što su oni protiv nama pričali godinama. Zato što prvo, oni ne bi ikada voljeli da mi smo član EU. Zato što unutru EU mi bi slomili EU od unutrašnje strane. Drugo, oni stavi tih uslove za nas i ako oni to tih isti uslove ne puni u svoj državi. Treći, oni sada su na ivicu kompletan kolaps EU. Englezi su već izašli. Njihov je plan da uđu u Ukrajinu i da pravi NATO država od Ukrajine, da pravi ukrajinska kriza o rakete kao Kuba u 62. i 63. nije uspešan bio i oni sada hoće nešto poslati nama da nas briši od naš takozvani put prema EU, što ja verujem da naša vlada nije ikada mislila da završi, nego da dobije subvencije uz put da puniti njihove uslove. A ako smo mi jedan put na kraju uslove sve punili da uđemo u EU, ja bi bio protiv, ja bi glasao protiv i ako neko bi tražio da nas staviti u EU, ja bi organizovao peticija da mi pravimo referendum, da naš narod direktno odbije svaka priča o ulaz u, ja bih rekao, prava ime Četvrti Rajh. Da, Četvrti Rajh dovoljno govori o tome šta gospodin Bosnić misli o politici današnjeg napada. Ja ću zamoliti kolege da stavi jedno pitanje iznad telefona za uključenje. Verujete li u američku borbu za ljudska prava? Jedan znak pitanja, s obzirom da ćemo priču vrlo širiti. Verujete li u američku borbu za ljudska prava? Gospodine Peroviću, evo, taj izveštaj je negde samo uvod i mislim da nema potrebe da nešto mnogo detaljišemo. Ima li tu nekakve nove, da kažem, politike? Čini mi se da je decenijima taj kurs prema Srbiji malo levo, malo desno, ali prilično pravolinijski. Prema mnogim poveljama i ugovorima i tako dalje, sam smisao Evropske zajednice je očuvanje osobenosti svih naroda i različitosti. Pa mogu da kažem, kad smo prvi put potpisivali sporazum o stabilizaciji i pridruživanju s Evropskom zajednicom, oni su sačinili na ćirilici taj dokument, znači poštujući srpsko pismo. Međutim, Hrvatska je ušla i u sastav Evropske zajednice i tamo vidimo da postoji veliki problem oko upotrebe srpskog jezika, odnosno ćiriličkog pisma. I za sve to vreme Evropska zajednica ne reaguje, ne iznosi sankcije ili bilo šta slično ili neka uslovno rečeno pretnja da se u Hrvatskoj u potpunosti poštuju ljudska prava u smislu upotrebe regionalnog jezika. Mi čak imamo i Evropsku povelju o manjinskim i regionalnim jezicima. Hrvatska ne trpi nikakve posljedice zbog toga. Čisto sumnjam da bi neki proizvod mogao naći na ćirilici da se nađe da se prodaje na Hrvatskoj. Znači, to je što se tiče ljudskih prava. I sada ako mi ono što znamo i što vidimo, znači da ne ulazimo dalje u druge zemlje, kakvo je dešavanje, onda malo nije kredibilno držanje predavanja drugim narodima ili državama koji nisu članice, ako u istoj toj članici mi nemamo regulisano osnovno ljudsko pravo, to je upotreba svog jezika i pisma. I onda kod nas, kod našeg naroda, svaka ta kritika koja dolazi doživljava se onako kako ko ima potrebu za tim. Onaj koji je deo opozicione strukture vidi to na svoj način, onaj koji je na vlastima vidi to na svoj način, ali u suštini nije pravična, odnosno da kažem nije pravedna, kada kažem kako je stanje u Hrvatskoj sa upotrebom srpskog jezika i ćiriličkog pisma, a naročito u trenutku kada ona dolazi, kao što ste vi pre rekli, dolazi u trenutku kada se prema našoj državi i našem narodu
vrši jedan zahtev u vidu pritiska da mi promenimo naš način vođenja politike, a to je da ostanemo neutralni u okviru jednog regionalnog sukoba koji trenutno postoji. Jasno. Ja ću zamoliti kolege, s obzirom da ja zaista volim ovako situacijalno da govorim i negde narodski, da me vi pre svega koji ovo pratite razumete, zamolit ću da se ne bismo istopili da malo pojačaju klimu, odnosno da temperaturu u studiju smanji, jer će temperatura tokom razgovora biti dovoljno visoka. Gospodine Bosniću, evo, Rusija je čak, bar posljednji podatak do koga sam ja došao, 183 medija označila kao strane agente. Dakle, s obzirom da je to povezano sa načinima finansiranja i da ih označavaju kao negde i protivnike ruske države. Koliko je danas značajan taj neki medijski rat i neokortikalni, nekakvo menjanje svesti ljudi da biste pridobila ili izgubila podrška za određene na kraju krajeva vojne operacije? Ovaj doba se zove informatična era. To znači to je glavni stvar. Važnije nego oružje, važnije nego novac. Zato što ako narod je neinformisan, ne znaju gde da investiraju svoj novac, ne znaju na koji vojska treba da pripadne, protiv koga i ko da brani. To znači, informativni rat je sada broj jedan najvažan stvar. I Amerikanci vodi nekoliko stotine kanala televizije u Amerika, a svaki kanal isti reč po reč na istom redu. To znači, oni ima tamo kompletno kontrolisan medijski teren. Ovde, kad mi gledamo situaciju u Rusiji gde su imali 183 strani agenta u kostim medijama, šta su radili u Rusiji? Su prvo probali ovde, kad su rušili Jugoslavija. Oni su uveli ovde udruženje građana, nevladine organizacije. Jeste nevladine organizacije ovde, ali su svi bili američke vladine organizacije. Dobili su financiranje direktno iz američka vlada od njihove humanitarne fondove. Iako nisu mogli nešto tako preko te dve vrste financiranje, oni su doveli Soros kao da nezavisan čovek, multimilijarder, koji je lično financiran. To je laže za mala deca. Soros je dobio svoj novac direktno iz CIA sa uslov da to stavi na ovaj organizacija, da pravi bunjenje unutru u prvu Jugoslaviju, da ruši Jugoslaviju i sada traži da uradi isti stvar protiv Rusija. Ali Rusi su gledali naš primer i oni sada zabrani sve ove špioniranje i sve ove medijski rat protiv svoj narod. Jasno, imat ćemo, kao što sam rekao, naravno, kao što i običaj ove emisije, telefonske uključenja. Trudit ću se da ne čekate previše, ali da ispuštim i svoje goste. Prvo uključenje za večeras. Dobro večer, moje poštovanje, koje je sa nama? Dobro večer, Igore, Dragan. Izvolite. Pozdrav za vas i za vaše goste. Naravno. A kako bi pitanje, verujem li u američku demokratiju? U američku borbu za ljudska prava, naravno za ljudska prava, bez obzira da li u pitanju Srbije, Ukrajine ili generalno odlika te njihove spoljne diplomatije, bar što se tiče onoga zvaničnog dela. Ja mislim da 80% čovečanstva ne veruju u to. A mislim da ne veruju ni ovi što propagiraju kod nas. A ta zapadna demokratija, to je licemerstvo njihovo, mislim, to prelazi sve granice. Od Iraka, od Libije, od Irana, od ne znam kuda sve, ne mislim, istorija im je dugačka njihove demokracije. Ali ja ne mogu vjerujem da smo mi konstatacije, evo, pratim vas i tu goste, pa kažemo, ali znate šta, kažem, moramo, jer ostaćemo bez ulaganja, bez kredita, bez ovoga, bez onoga. Ja bi sad samo pitao vaše goste, pošto je neko moje mišljenje, da Evropa više nikad neće biti ono što je bila, financijski. Ovo je sunovrat Evrope, koji je Amerika napravila, Evropa i taj zapadna demokratija. Sunovrat. Tako da ja ne znam zašto bi se mi
Mi smo u geografskoj Evropi, mi smo stari srpski narod, stara civilizacija i sve, mislim. Ali to ne znači da mi treba da igramo kako nam oni kažu. Počeo od sloboda, izručimo Slobodana Miloševića, bit će bolje. Uradimo ovo, izručimo generale, izručimo ovo, izručimo ono, pa vidimo sami dok smo došli. I ja samo se pitam kako mi možemo da verujemo i da pričamo, samo krediti će nas spasiti. Ajde ljudi malo da radimo. Mi smo inteligentan narod. Od Nikole Tesle, Ive Andrića, danas, evo, pa, evo najbolji primjer je Novak Đoković. Čovjek ima karakter i stav. Mi moramo kao država tako da se postavimo. Bez obzira na te kredite, investicije, druga stvar, oni su nama dužni ratnu odštetu, a ne kredite. Tako da, jasno, to je jasno, neko moje mišljenje. Prijatno večer, eto, ako mogu, da sam ja u pravu ili griješim, Evropa više neće biti to što je bila. Jasno. Hvala vam, evo, da negde izvučemo pitanje. Manje više je da li će Evropa biti ono što je bila. Verujem da u stvari to u kontekstu da Evropa propada ekonomski i politički. Meni najzanimljivije je nešto... Mislim na Uniju pre svega. Ne. Jasno, jasno. Meni najzanimljivije je nešto što sam čuo u posljednjih 3 nedelje. Prvo je zahtev za ratnu odštetu od strane Poljske prema Nemačkoj, a onda čujemo da Grčka traži takođe ratnu odštetu, da Nemačka plati ratnu odštetu iz Drugog svjetskog rata. To je zanimljivo kako je moguće da u trenutku kada Evropska unija stvara tu neku zajednicu, pa priča o zajedničkim oružanim snagama, pa odbrana od Rusije i tako dalje i tako dalje, i priča nama koji bi trebalo da uđemo u tu zajednicu, da bi trebalo neka pravila da poštujemo i tako dalje, da se odjednom u okviru te zajednice pojavljuju zahtevi za naknade štete i tako dalje. Moja pretpostavka je da je negde nemačko rukovodstvo shvatilo besmislenost ovog što se dešava sa sankcijima i sa svim ovim što se dešava i da je negde došlo do proračuna gde će to odvesti nemačku državu i šta će, za kakvu posljedicu negativno će da ima, ali da su upravo te dve najave Poljske i Grčke i zahtevi za ratnu odštetu pokušaj pritiska na Nemačku da se smiri i da nastavi tu politiku sukoba sa Rusijom. Već, da kažem, opšte poznato je da se uveliko priča da uveliko svi znaju iz priča koje su u prethodnom periodu pričane, da je najviše, Americi i Sjedinjene Države najviše smeta taj savez između Rusije i Nemačke. Zanimljivo je da se nama 3 stvari su se izdešavale u proteklih 3 godine. Imali smo migrante u velikom broju, nakon toga smo imali koronu, sad imamo ovaj sukob, a za sve to vreme imamo Britaniju koja se izdvojila i iz Evropske zajednice i ostale sa strane. Sad imamo i negdje finansijski vrednost, pad vrednosti evra u odnosu na druge 2 valute, odnosno 3 valute u smislu dolara, u smislu funte, u smislu švedskog franka. Znate šta, sve negde sluti ili se da neće opstati Evropska zajednica, a sa druge strane to će imati, koliko možda mi negde svi zbog tog bombardovanja i zbog svega ovoga što žalimo, da kažem, želimo na neki način da vide oni kako je to i šta je ono što se nama desilo. Sa druge strane, to bi imalo veliko štetne nesagledive posljedice i po nas i po uopšte sve. Znate, raspadom Evropske zajednice nestaje evro. Sa nestankom evra, to bi, pazite, svi krediti u Srbiji su zaduženi u evrima, indeksirani u evrima. Pitanje bi bilo šta bi se, recimo, desilo sa tim kreditima, kakav bi izlaz bio iz tih kredita i tako dalje. Ja pričam šta je realno, ne šta bih ja volao. Jasno. Ono što bih ja volao, mislim da svi... Ja bih volao da euro ide do 1 cent protiv američke dolara. Da mi platimo naše dugove nazad za 100 puta manje nego što smo mi uzeli od njima. Ako oni hoće praviti rat oko planetu, euro će da padne do 0, a mi ćemo platiti 0 nazad. Evo. Da, ali ja mislim da onaj koji hoće da uništi euro, da je on već spremio kako će on zaraditi na tome što će uništiti euro, a da će narod imati velike posljedice. Znate, kad je došao komunizam u Jugoslaviji, tokom noći, veliki broj ljudi je osiromašio
i veliki broj ljudi koji su bili srednji stoj su postali siromašni. Kako? Zato što je dinar Kraljevine Jugoslavije prestao da važi. Ne, imao je dalje važnost, mislim da prvi put za 100 kraljevski dinara dobiješ jedan komunistički dinar. A posle toga za 10.000 kraljevski dinara dobiješ jedan. Vreme? A novi dinar imaš posle toga, novi dinar. A novi dinar vredi 1 po 100. To znači ti si dobio 1/10.000 od šta si imao na prethodno. Oni koji su imali pune sanduke novca, ostali su bez novca. Kako sam čitao sa stvarno do kraja, ne znam i kako pratim ovo što Narodna banka Srbije kaže, uveliko se kupuju te zlatne rezerve i otkupljuje se iz Majdanpeka ova proizvodnja zlata. Mi otkupljujemo, ovi su čak i obavezi da odvoje deo za nas i tako dalje. I mislim da to ide u tom nekom dobrom smeru. Ali kakav će epilog biti? Mislim da ga svi negde vidimo. Neće biti dobar epilog. Gledaj, mnogo sam srećan da smo ostanili na dinar naš, ko mi štampamo, što mi imamo, gde mi imamo kontrol. Što se dešava za euro? Meni baš me briga. Ali svaka kuća u Srbiji... Neka strane država. Jeste, ali morate ovo da znate. Svaka kuća u Srbiji ima barem neku ušteđajinu, neki 1000-2 evra, pa 5, pa 10, zavis kako ko. Ne kod mene. Nema kod mene. U ušteđevinu, u kući, tako reći, u slamarici. Da, da. Šta će se desiti? Znači, u slučaju propasti evra. Pratit ćemo. Znači, 90% stanovništva Srbije neće imati nikakvu ušteđevinu. Gledaj, bar imamo naša država ko ima prvi posla da nas brani. Ne, hoću ovo da kažem, da bi možda narod trebao da razmisli. Znači, možda je bolje imati 10 grama ili 100 grama ili možda negde nešto. Zato je uvijek promet nekretnina. Da. Zato se i svi stanovi, znači zgrada, ako ima sve papire, bukvalno rasprodaju se svi stanovi pre nego što je čovjek počeo sa gradnjom. Zašto? Zato što svi negde vide i razmišljaju da će doći do urušavanja te evropske zajednice. Sa samim urušavanjem urušće se i evro. Biće super. Jedva čekam. Dosta sam čekao. Ajde pobrži slomljenje EU. Ako oni pričaju o nama kao da smo mi pećinski narod ili zločinački narod, to znači oni, prvo, da kažem, bolje u pećinu nego u EU. Prvo. Ja bi lepo živio u pećinu nego da uđem u EU. Da uđem u četvrti rajh kad smo vi već 2 puta do svetski rat branili Srbije protiv njihove plan da nas oduzme i da nas kontroliše. Da li je Evropska unija neka vrsta četvrtog rajha? Nije neka vrsta. To je tačno četvrti rajh. Zato što Nemaca su naučili posle 2 velika bitka što su izgubili kompletno da ne može ponovo kažeti da ovo nemački rajh nego evropski. A to znači oni kontroliše kompletna struktura EU. Da, ali i u Drugom svetskom ratu se zvala Evropska zajednica. Jeste. Da, da. Naravno. I fašisti u Japancu, co-prosperity sphere. To znači zajednička sfera, zajedničke bogatstvo. A to su sve laže. EU je najveća laž što su oni pravili do sada i taj laž će da padne brže i jače nego njihove prethodne planove. Zato što mi ostanimo ovde neutralan i nezavisni. Oni drugi nemaju nikakav suverenitet kod su ušli u EU. Da li su deo njihove suverenitete? Da, ali prosečna plata u Češkoj, u Poljskoj je daleko veća nego kod nas. Naravno. Ako dobiješ mito, dobiješ mito. Ako ne dobiješ mito, ja bih rekao, svaki čovek u ovoj državi koji je dobio mito, bilo gde, bilo kako, je bogatije nego pošten čovek koji nije primio mito. Ja sam veoma srećan da nikada nisam primio mito od nikoga, iako sam mnogo siromašnije nego taj koji je uzeo mito. Ja sam hrišćanin, pravoslavac, a ne primim mito.
To znači, bolje da bude siromašnije, ali slobodnije, nego da bude bogat robot. Jasno. Da vidimo šta o ovoj temi misli neko ko čeka na telefonskoj liniji, da li je zaista bolje da zadržavamo samostalnost pa i da se živi finansijski gore, ali da budemo slobodni. Dobro veče. Dobro veče, dobro veče, ako ste još uvek tu. Jesam, jesam. Kako da ne, slušao sam gospodina Bosnića i Perovića i svaka čast pozdravljam. Odakle se javljate? Iz Beograda, Rakovica. Gospodine Bosniću, kako ste u pravu? Pokušali su Švabe u Prvom svetskom nisu uspeli, u Drugom svetskom nisu uspeli. Znači, ostalo im je samo da zavade tri konfesije. To su i uradili i uspeli su. Znate kako, najstariji zanat, to sam davno čuo, imam 70 leta, čuo sam od dede svog. Kaže ovako, najstariji zanat u Srbiji je udvorištvo i dodvorištvo. E sad, ne znam da li jeste ili nije, ali po ovom danas vidimo. Vidimo koliko imamo NATO lobista, zapadnih lobista. Počeo od Draškovića, Koraća, nevladinih organizacija, što ste debelo u pravu. Pazite, šta će nama stotinu i kusto? Uzimaju pare poreskih obveznika. Mi plaćamo te idiote tamo. Nemojte samo da vređate, molim vas. Izvinjavam se, Igore, ali izletelo. Drugo, Nemačka ambasadorka drži nama predavanje. Čiji je deda ili neki predak učestvo. Koliko je danas u Kraljevu bilo komemoracija ubijenih ljudi. Streljanih 2000 ljudi. I ona ima nešto da kaže. To što ste vi pomenuli. A za gospodina Perovića, Britanija, najgenocidnija nacija i narod koji postoji. Koliko je Južna Afrika, koliko je u Indiji i ovde, propadaju i sad bi hteli ponovo da drže. Pa nisu oni džabe napravili Brexit i izašli. To je tako jasno i glasno. Šta mi? Mi jednostavno možemo izdržati sve. Smo izdržali prvi svetski rat. Gde su naši išli preko Albanije, pa su izdržali. Pa drugi svetski. I odreći se Rusa, pa sačuvaj Bože. Verovati što ste vi rekli Amerikancima ili Evropskoj uniji, sačuvaj Bože, pa svi su bili protiv. Sve su to njihovi sateliti. Imate li, ja se izvinjavam, moram da vas malo ubrzam, imate li neko pitanje konkretno za gosta? Ja bih samo još jednom, ako može gospodin Perović da se vrati na ove iz Britanije, najgenocidniji narod koji postoji. Još malo objašnjenja u vezi njih. Pričao je malo, ali ako može malo šire. Hvala vam puno. Hvala mnogo vama na uključenju. Ja bih voleo evo da na jedan podatak podsjetim ljude kada se govori o tome koliko poštuje ljudska prava i ko nam drži predavanja. 99. godine na ovu zemlju, tada SRJ, mahom Srbiju, bačeno je oko 24.000 tona eksploziva. Na Vijetnam za nekih nekoliko godina, 6-7 godina, odnosno značajno više, a oko 7 miliona tona bombi. Dakle, 24.000 tona na Srbiju, razorili su nas, a 7 miliona tona na Vijetnam. I znamo kolike su žrtve. I to je sve demokratija. Što se tiče Britanije i njihovog kolonijalizma i neokolonijalizma, verovatno možemo posebnu emisiju da pravimo. Pa, ja mogu da kažem da Velika Britanija od kad je Karađorđe izgubio glavu, pa do današnjeg dana kontroliše i prisutna je non-stop u Srbiji. I svi potezi Velike Britanije do dana današnjeg su bili na štetu i protivu srpskog naroda. U pravom smislu reči. Što se tiče sveta, opšte je poznato šta su radili na planeti Zemlji, koliko su zemalja bili porobili i gde su bili robovi i kako su bili robovi i od čega se gradilo i tako dalje. Jedan od najpoznatijih proizvoda Velike Britanije koji je u svetu poznat
je nešto što je film strave i užasa, to je priča o Jacku Trboseku. I sijaset toga. A onda imamo neku lepu priču iz Britanije koja je, to je priča o James Bondu, a koju je upravo napisao Srbin Popović. I odnosno agent onaj o kome je pisano to i tako dalje. Znači, ono što je negde nešto loše je izvorno njihovo, a ono što je nešto negde dobro, to je negde već od nekoga uzeto i od nekoga ukradeno. Bez priznanje da je jeste, ukrađeno. Ali je Velika Britanija zemlja koja bi nama trebala da služi za uzor kako se svoje čuva i neguje. Pazite, u Srbiji danas svi hoće da progovore engleski, svi pišu nešto engleski, svi pišu latinicom i tako dalje. A Englezi, zašto je engleski prvi u svetu? Bio je nekad francuski, bio je nekad nemački, bio je nekad ruski i tako dalje. Zato što oni toliko poštuju sebe i svoje, da oni čak ni stranu volana na automobilu ne žele da menjaju. Znači, ako je svuda u svetu je na jednoj strani volan u automobilu, oni su na drugoj strani i oni drže to. Utičnice za struju su im drugačije i oni ne žele da ih menjaju da bi prilagodili. Znači, oni su narod koji je osvojio planetu, koji je vladao planetom, koji je pokrao, pljačkao i još mnogo što šta. Kod njih važi jedna izreka, kaže ovako, ako dođe do propasti sveta, preživeće pet kraljica. Četiri u kartama i engleska kraljica. Toliko su oni samouvereni i toliko su oni ubeđeni u sebe. Oni su nama od 19. veka diktirali, recimo, oni su nama, da ne nabrajam sad sve što su neke opšte poznate činjenice, ali između ostalog što bih voleo da se na nekako u javnost mnogo priča o tome. Mi imamo jedan od najstarijih kalendara na svetu. Taj kalendar je u Srbiji bio u upotrebi do 1881. godine. Po tom kalendaru sada je 7530. godina. To je kalendar koji je baštinila i naša crkva i narod i svi su baštinili. Englezi su preko Čedomilja Mijatovića, koji u to vreme bio siva eminencija Kraljevine Srbije. Sa njim su potpisali tajni sporazum, to je u vreme vlade Stojana Novakovića. I dogovorili su se da u Srbiji prestane da se koristi taj kalendar po kome je ovo osmi milenijum od kada mi merimo vreme. U to vreme mitropolit naše crkve, pošto je još uvek bila crkva na nivou mitropolije, bio je Mihajlo Jovanović. On se pobunio protiv toga. Znate šta se desilo? Proterali su mitropolita iz Srbije. Za primer svima da ćute i da se taj kalendar više ne spominje. Pa su nam onda dali podvalu kao neki stari julijanski, novi, gregorijanski, stari, novi. I sad mi kao mislimo da je nama nova godina, stara srpska nova godina, 13. januar. Koje je lukavstvo tih ljudi? Znači, daju nam nešto zašto mi mislimo da je naša, to što nema nikakve veze sa nama. A pritom su ti ono što je stvarno tvoje, brisali, sklonili i odneli. Posle, nakon toga, patrijarh Dožić, patrijarh Varnava su probali da barem taj kalendar vrate u život crkve i imali su velike probleme. Vi do dana današnjeg vi imate samo YouTube, klipove i pojedince koji negde spominju taj kalendar i vi sad u narodu da pričate da je ovo 7530. godine i tako nešto, gledali bi vas kao čudaka. Ali pritom, svi se dive što je ovo 5700 i neka godina Jevreja. Pa imamo i posebnu godinu muslimana, 1400 i neku. Pa kada kažeš da mi imamo stari kalendar, oni kažu, ma nije to, to je tamo Vizantija. A gledajte šta su Britanci uradili. Sad sam već malo raširio, ali ajde da kažemo. Istočno Rimsko carstvo je doprinelo razvoju čovečanstva na jednom velikom nivou. Međutim, kad su oni pisali knjige, znači od tog 17. naročito 18. pa 19. on je bio najgori vek što se tiče uopšte Evropi i svega živoga, su oni tada postavili sve moguće osnove ovoga svega i što se kasnije dešavalo i što se danas dešava.
Oni su istočno-rimsko carstvo, da bi poništili Konstantinopolj, da bi poništili pravoslavlje, pošto je bilo pravoslavno, da bi poništili sve to, oni su nazvali istočno-rimsko carstvo Vizantija, koje se nikad nije zvalo Vizantija. Vizantija, bilo je selo pored Konstantinopolja koje se zvao Bizantin. I oni, da bi unizili istočno-rimsko carstvo, jer njihovo zapadno je propalo u 5. veku i od tada ih više nema, nakon toga 1000 godina postoji istočno-rimsko carstvo, gde je sa ovog područja, sad da ne bi pomislili da se baš neki ultra-srpski nacionalista, ali veliki broj tih rimskih imperatora je rođeno na ovom području. Da li su oni pripadali našem narodu ili ne, ili smo mi Sloveni, smo se doselili, nismo, da ne širimo temu. To pokazuje razna nalazišta, prosto, to su istorijski fakti. Oni su i istočno rimsko carstvo poništili i to zovu Vizantija. Zašto zovu Vizantija? Iz prostog razloga. Znači, šta god da je u ljudskoj civilizaciji stvoreno, počeo od tog vodovoda, kanalizacije i tako dalje, što je iz vremena Rimljana, puteve i sve živo. Ako kažete da je to iz rimskog vremena ili rimske države ili tako dalje, to se pripisuje njima. Zašto se ne pripisuje ovamo na drugoj strani? Pa zato što ceo svet kaže što je Vizantija. I vi pazite, u sred Srbije vi imate Vizantološki institut. Imate institut koji se zove vezano za neki period ili za neku državu koja nikad nije postojala i koja se nikad nije tako zvala. Pa šta mislite, ko to sve finansira, plaća i tako dalje? Pa naravno, onaj koji je najmoćni na svetu, a upravo najmoćni na svetu su United Kingdom, pazite, imate jedan od prelepih filmova koji o sve to govori, a zove se Hrabro srce. Govori o prvim komšijama Engleza, šta se desilo, kako su ih savladali, kako su ih porobili i dan danas su pod njim. Jasno, i dalje mnogo onih koji se... Bio sam malo opširniji, izvinjavam se, ali... Ali trebalo je da se čuje i dalje taj neokolonijalni pristup i tekako prisutan. U negde svetlu ove priče i svega onoga što danas odlikuje, ajde da kažem, pre svega zvaničnu politiku Londona i Vašingtona, da napravimo i taj treći ugao Brisel. Vratit ću se, recimo, u period od juna, kada je potpisan onaj Kumanovski sporazum čuveni na Kosmetu, do septembra negde od 200 do 250 hiljada Srba je proterano. U momentu kada smo morali da potpišemo, da kažemo, kažu sporazum, kapitulaciju, ušle strane trupe, one štitile Srbe, za nekoliko meseci gotovo 250 hiljada Srba je oterano i proterano. I kada o tome kažemo bilo šta, uvek se, a ne, pa ne, to nije tema, to nije tako, to su nekakve cifre koje su izmišljene i tako dalje, jer ne sme da se dirne u tu njihovu demokratiju, a znamo da se sve to dešavalo pod patronatom Britanije i Amerike. Da li ovo u Rusiji nekako, da kažem, i menja stvar? Da li je ovo neka prekretnica generalno? Naravno, naravno. Prvo da malo unazad idem. Naravno, izvolite. Kad pričamo o reči što oni koristi protiv nas, Vizantijom, Bošnjaci, kao primjer, taj reč dolazi iz Austrije, nije naš reč. To je reč što su Austrijanci dali za Srbi ko su bili od muslimanska vere, da nas podeli između dva vrsta Srba, oni ko su hrišćani i oni ko su muslimani bili. Pre što su Austrijanci izmislili taj reč, što je sada korišćen u Bosne kao glavni reč za muslimane tamo, ko su Srbi, čist Srba. Mi smo ušli u period što George Orwell je rekao period new speak. To znači oni daju novi značanje bivše reči, stari reči i izmisli novi reči za drugačije vrednosti i značanje. Prvo, ajde da se vratimo na glavni topik, o njihov report o nama. Što je tak, kao da mi idemo u Nemačku i mi pravimo report o Nemačka. Kako mi mislimo to treba da bude Evropljani. Ne pričamo o članstvo EU, nego Evropa. Mi smo Evropljani ovde. Iako nismo član EU, mi smo stariji Evropljani nego su oni.
A oni hoće dolazi ovde i kaže, mi ćemo praviti report od vaše sistema. Ajde da gledamo. Oni su gurali, isti Nemaca, ko su sada pravili lažni report protiv nama, oni su gurali kompletan EU da priznaju dolazak u EU članstvo Hrvatska. Dobro, šta su Hrvati radili? Etničke čišćenje, masovne ubijenje Srba u Drugom svjetskom ratu. Naše bivše šifre je bio 700.000, ali sada kaže da je jedan od naše sveštenici, jedan od naše episkopa, kaže da mi smo sada imali samo žrtve manje nego 100.000. Ok, ajde, priznamo taj broj. 100.000 Srba ubijen u Jasenovcu u Drugom svjetskom ratu. Sada na sve televizije, na sve planetu gledali su lične četvrtina miliona Srbe ko su bili etničke čišćenje iz Hrvatska. Dalje, masovne ubijenje ne samo Srba, nego Jevreja i drugi neželjeni narode u Hrvatskoj. Nijedan cent šteta nije ikada bila plaćena od strane Hrvata prema Srba, prema Romi, prema Jevreja. Nijedan cent. A o tome niko nije pričao. Hrvatska je ušao kao dobrodošli. Bez bilo koje pitanje. Ako ima jedan prava, to treba da bude isti prava za nas i za Hrvatska. A mi nikada nismo radili 700.000 ili ni 100.000 žrtve nigde po etničkom smeru. Dalje, ako pričamo o kolonije Engleska, što su oni radili oko planetu u Africi? To su desetine miliona što su ubili. U Severnoj Amerike, gde sam ja rođen na progonstvo, oni su ubili 95% originalna stanovništa, to je cel kontinenta. Mi mislimo da su bili tamo do 60 miliona takozvani Indijci. 5 miliona su preživjeli dolazak Englezi, Španije, Francuzi. 5 miliona su preživjeli dolazak njima na njihove dom. To znači 55 miliona od 60 miliona ubijeni. To nije, pa dalje nećemo pričati o tome. Englezi u Aziji isto. Englezi u Africi isto. Englezi i Španci i svi drugi u Južnoj Amerika isto. Ubili su do broja, do ne može ni računati koliko su ubili. U Kanadi, kad su vršili genocid protiv originalna stanovništva, posle toga forsirali su deca, prvo su pravili koncentracioni logor za njima, ko se lepo kaže Indian Reserve. Oduzeli su 100% država od njima i dali su njima manje nego 1/10 od 1% ta kompletna teritorije kao reserve gde možeš lepo uživati. Tamo su prodali alkohol njima, da pravi alkoholičari od kompletna populacija koja su preživjeli genocid, a to nije bio dovoljno, forcirali njima da pošalje njihove deca u crkvene škole, gde su bili silovani i ženske i muške dece, silovani, a oni ko su nisu priznali da bude silovani svaka nedelje, bili su ubijeni i njihove kosti se sada nađe ispod protestantska crkve kroz ceo Kanade. A to je primer za nas. Najgori zločinac u istoriji srpski narod, bilo koje, nikada nije mogao izmisliti takve vrste zločinačka genocid. Znači da mi dozvolimo đavole da nama daje ti lekcije o hrišćanstvu. Piše u Bibliji što treba da kažem kad đavola te priča. Negira, a nemoj komunicirati ikada sa njima. Ovi ko dolazi to nama iz velika... Aj, evo još jedna primjer. Velika Britanija nema problema.
Ali kad smo mi pričali od velika Srbije, gde živi svi Srbi u jedna država, to je genocidalna narod, to je genocidalna plan. Kad mi pričamo o velika Srbije, to znači da svi Srbi ko živi u region se pripadne jedna država. Velika Srbije, zabranjen reč, zabranjen ime, ali Velika Britanija, nema problema. Uradili su genocid protiv Irske. Kad je bio nestala hrana, poslali su 50 regimente engleska vojska, više nego su poslali u Drugom svjetskom ratu protiv Nemaca. 50 regimente engleska vojska su poslali u Irskoj. Ko da ubi? Deca i žene ko su došli na kolene da zamoli engleske vojske da daje neki krompir, što su oni sejali. Sve krompire otišli u Engleskoj. A sa bajonet, ne samo puške, zato što nisu imali dosta metaka, sa bajonetom su ubili žene i dece u Irskoj. A oni kaže nama neke lekcije. Doviđenja za uvek. Za uvek. Ako naš kalendar je već 7500 godine, do kada stižemo do 15.000 godine, neću čujeti ni jedan reč od Engleskoj. Rimski carstvo. Osvojili se joj kontinent. Evropa. Dali su dobar nadimak svaki narod osim Englezi, što su dali nadimak perfidni Albion. Znači, bilo koji ugovor što su potpisali sa njima, kršili su. Bilo koji, ni jedan ugovor između Rimski carstvo i Engleskoj nije bila priznat od strane Englezi od dan kad su potpisali. Znači, da mi sada čujemo nešto od primitivci, iz Engleskoj. Od Nemaca, novi dolazak u Evropa prema nama. Da oni daju nama lekcije. Oni ko ta lekcija čuje, treba odmah da zatvori uši, kaže, od njima nemam reč da čuje. Ikada. Ako oni hoće da nas pošalje izvinjenje, o koliko nama su ubili, bez razloga nacista i kajzari i današnje NATO formacije koje su nas napadili 78 dana za nelegalne oružje, siromašne oružje, siromašne uranijom. Izvinjenje, pošalje. Nećemo ni to otvoriti, ni čitati, ali pošalje ako hoćeš. Mi ćemo to kao gorivo ovde. Kad vi smrznete tamo u Nemačkoj, mi ćemo od vaše izvinjenje koristiti kao gorivo za naše kuće ovde. Iako imamo dosta nafta iz naše braće u Rusije. Nisam hteo da vas prekidam, želeo sam da... Može da me prekida. Ne, nisam. Ja nisam sad u debat za ovaj NATO. Prekidam jer ovo trebalo... Oni ne može me prekida. Ovo je trebalo da se čuje, iako su to gotovo opšte poznate činjenice, ali treba da ih govorimo, treba da ih ponavljamo. A nisam hteo ni da uključujem nikoga, da prekidam gosta. Uključit ću sada, onda ćemo da postavimo pitanje gospodinu Peroviću. Dobro večer, ko je sa nama? Dobro večer, gospodine Ćurčiću. Božidar Kozarski. Redovno na YouTube-u, doduše, gledam vaše emisije, sjajne su. Hvala. Izvanredan ste voditelj. I doista je jedan uzoran, ne samo otac porodice, nego i Srbin pravoslavac. Htio sam da vas zamolim, naravno prenesite pozdrave Džonu Bosniću, dovog drugog gospodina i ne vidim dobro, ne znam kako se zove, ali sam vas htio da zamolim da pozovete doktora Miloša Jovanovića, predsednika Novog DSS-a i bilo kog ko je veoma naklonjen NATO. Evo, ispunit ću vam želju. Naravno, moram da vam kažem da oni koji su naklonjeni NATO-u, redovno ih pozivam jer želim da čujem njihovu argumentaciju. Teško ih dovodim u emisiju, teško dolaze. Bilo je nekih ideja i sa gospodinom Bosnićem u nekoliko navrata da spojim nekoga od njih. Međutim,
teško. Znate, ne mogu nikoga da molim, to nije moj manir, ali pokušat ću da vam ispunim tu želju. Gospodin Jovanović je došao, kao i ta druga strana, ukoliko budu pristali. Imate li neko pitanje za moje goste? Nemam ništa određeno. Znam Bošnićeve stavove, pošto se godinama znamo. On je Srbin rodoljub, tako da jednostavno želim da ga ispoštujem i pozdravim. Drugog gospodina ne poznajem, ali svejedno red je da i njega pozdravim. Ako kažete da i drugi gospodin rodoljub, nećete pogrešiti, da vam kažem. Hvala vam. Onda, znači, dupli pozdrav. A vama izuzetno poštovanje i doista sjajan ste i voditelj, ali pre svega jedan divan, predivan Srbin pravoslavac. Hvala vam još jednom, nemojte dalje, prosto napravit ćete mi neprijatnu situaciju, jer nisam ja tema. Hvala vam što pratite emisije. Ja vam želim dobro zdravlje i da eto, u zdravlju pratite i dalje ovaj program. Samo ako mogu da vas pitam, kratko, samo, da. Ko si ti probao da dovedi ovde kao gost na stranu NATO i tako dalje? I mene. Nećemo nikoga da prozivamo, nekoliko je... Pa zašto? To je njihov posla. Da dođe ovde i da predstavi svoj stav. Otvorena. Sa moderatorom. Ovo je demokratija. Demokratija kao izvor demokratije i informacije. Informacije treba bar dva strana da ima debat. Evo, vidjet ćemo u perspektivi. Zašto ne dolazi? Ima Atlantic Council ovde u Srbiju. Naš bivši ministar odbrana je bio šef na Atlantic Council, gde je ovaj Šunatovac, što kažem, Šutanovac. A gde je on? Gde su njihovi ljudi? Oni su lepo plaćeni od strane NATO. Ima veliki budžet, to nije kao 10.000, to je više nego 100.000 godišnje evro što oni pošalje ovde da financiraju njihove propaganda na sva strane, a niko neće da se pojavi da pravi civilizovan, kontrolisan debat sa moderatorom na mojom četvrtom jeziku ovde u Srbiju. Zašto ne može neko da dođe da brani svoj stav ispred srpski narod? Evo, pokušat ćemo ponovo. Ja ću pozdraviti, naravno, razgovarao sam sa više ljudi tim povodom. Evo i sa Biljanom Šahrimanjan Obradović, negde pozivao i njenog supruga Darka Obradovića, s obzirom da zastupaju, da kažem, antiruski stav i da bi bilo dobro da smo imali tu drugu stranu više. I ovaj je bilo onih Čedomir Stojković, koji možda i dalje u nesvest od prošle sukob, ali dobro. Pozivat ćemo ih i dalje. Svi su... Probudi se, evo, demokratija. Ajde, dođi, priči kako hoćeš. Svi su dobrodošli. Pozivat ćemo i dalje i neka ruska udruženja, antiputinovska ruska sam pozivao. Međutim, više sreće drugi put. Biće i to. Gospodine Peroviću, evo, mogu bile... Samo, naravno. Hoću da završim ovo kad pričamo o Velikoj Britaniji i onaj svedok. Izvinjavam se, ja iz Navika i Sudnice. I gost što je... prokomentarizio. Samo tri stvari vezano za Veliku Britaniju i srpski narod. Utvrđeno je da je Ante Pavelić bio britanski špijun. Ante Pavelić i Josip Broz su bili na budžet engleska država tajna servisa od 1926. I Broz i Pavelić. Karađorđevići kumovi sa kraljevskom porodicom, oni dovode Broza. Znači, kumove su ostavili na cedilu. I treća stvar, sa 100.000 funti su finansirali onaj puč 27. marta, koji je bio uvod u potpuni propast Kraljevine Jugoslavije i jedan užasno stradanje srpskog naroda. Zato što Englezi su uvek spremni da bori do poslednji Srbin. Uvek su Englezi spremni da bori do poslednji Srbi. Kao sada za Ukrajince, da se vode da poslije. Da, evo, s obzirom da je pitanje, verujete li u američku borbu za ljudska prava, ja negde, gotovo da mi je Vašington i London su mi negde gotovo sinonim, jer je vrlo slična ta politika. Vratit ću se, recimo, ko je pratio 2002. godina, ona takozvana Bushova doktrina, tada se pojavila ona preventivna, odnosno teorija preventivnog, to jest preduhitrujućeg napada iz predostrožnosti. I znamo da je kroz
tu strategiju 2002. godine u stvari provučena i stvorena baza za ono što je dugo planirano. Dakle, imali su opravdanje, imali su sredstva i krenulo je disciplinovanje sveta, bukvalno ta čuvena Bušova doktrina čim se traji danas, bez obzira da li je na vlasti ovaj ili onaj predsjednik, njihov kurs spoljne politike se ne menja kao i kod Britanaca. I ajde, postoji li način da se odgovori kratko šta je to što taj, da kažemo, kolektivni zapad toliko iritira kod nas? Zašto smo toliko najgori, a evo, pomenuli smo i večeras neka dela kroz njihovu istoriju, koliko su zapravo to veliki zločini. Ne kažem da mi nismo imali naše greške. Ali zašto nas tretiraju kao nižu vrstu, kao najgore pagane, kao najgore zločince, kao najgori neki ljudski otpad? A to je činjenica. Imamo samo ucenu, pretnju, rat. Ne, oni nas... Ne, oni takvu priču stvaraju o nama. A oni nas tako ne tretiraju. Ti koji vode te doktrine ne sada, nego u proteklih više vekova. Mi imamo sledeću situaciju. Imamo u 15. veku, kada su svi pravoslavni patrijarsi priznali papu za vrhovnog poglavara, prvog čoveka hrišćanstva na zemlji, samo srpski patrijarh to nije uradio. Nakon toga što je srpski patrijarh to odbio, jer mu je Đurađ Branković poručio da se ne može vratiti u Srbiju ako bude slučajno priznao papu za vrhovnog poglavara, od tog trenutka se svašta izdešavalo. To se sve dešava u vreme i kad je pad Konstantinopolja i kad je pad srpske države i tako dalje. Nakon toga imate Karađorđa koji se slučajno desio da ga oni nisu promovisali ili isfinansirali, bunt, buđenje srpskog naroda, da bi nakon toga držali jedno vreme pod kalup srpski narod, ali srpski narod je ponovo se okrenuo bio i carskoj Rusiji, stvarao svoju državu i sve živo. Šta hoću da kažem? Da mi nemamo u sebi podanički mentalitet. Nismo mi Bugari. Nismo mi Albanci, nismo mi Hrvati. Znači da ćemo mi svakog osvajača dočekati sa cvećem. Nismo mi ti koji ćemo se pokloniti onome ko je moćan, snažan i tako dalje. Nama je u krvi našoj, u našem krvotoku je sloboda, pravičnost i pravda. I mi se tome negde klanjamo. Vi imate evo sada trenutno situaciju. 460 miliona ili pola milijarde koliko stanovništva je Evropske zajednice. Oni su svi u tom ratu sa sankcijama, kompletna podrška Ukrajini i tako dalje i tako dalje. Mi nismo. Znači, to nešto govori. To puno govori. To puno govori. To nešto govori. Vratit ću se na ovo. Ruski patrijarh je prihvatio, pa je posle svoju saglasnost povuko nakon toga što je srpski patrijarh, odnosno pećki patrijarh u to vreme, odbio da prihvati da papa bude broj jedan. Pazite, mi smo jedna od retkih zemalja ili naroda u Evropi, koja u jednom danu, odnosno u par meseci, ali napušta svoje područje. Odlazi vojska, odlazi kralj, odlazi narod. Dolaze strane vojske, Bugarska, Austrougarska, tako dalje. Pljačkaju, kolju, ubijaju sve živo da bi se nakon 4 godine vratili i to oslobodili i stvorili veliku zemlju. Ne, mi se ne uklapamo u to da budemo podanici. Zato su oni, nisu oni, oni su mogli da bilo koju zemlju za primer bombarduju tada i da dođe do građanskog rata i sve živo. Mogli su tu sa Čehoslovačkom, mogli su nekim drugim. Ali zašto? Ne, zato što mi smo trebali kao primer. Zato što i u Drugom svetskom ratu nisu nikog od njih ubijali. Jednostavno možemo da budemo iskra koja može pobuniti sve druge. I to je to. Sada ne ulazimo u neke veće teorije zavere da je to vinčanska kultura koja je pripadala nama, koju su oni oteli iz te kulture i tako dalje, pa žele sve to da poništavaju, da nema ničega, da ništa ne postoji. Znate, negde postoji priča da se nismo mi doselili ovde, nego da je odavde naseljavanje išlo ka tamo.
Znači da je i sama ta Ukrajina dobila ime tako što je kraj, krajina. Znači da je to nešto tamo negde na kraju. Pazi, dobilo ime i da je osnovan Kijev kad je osnovan u 9. veku i tako dalje. I gde je bilo sedište te ruske države. Znači odavde se išlo ka tamo. Onda je verovatno ovde živo neki veliki broj ljudi. Bila neka velika moćna država. Ne samo ta država o kojoj mi pričamo iz vremena cara Dušana. Pazite, zanimljiva je sledeća stvar. Mi sve vreme govorimo o tome kako je zakon cara Dušana bio Dušanov zakonik, nešto što je nama najveće i tako dalje. Mi imamo pre toga, skoro 200 godina imamo zakonopravilo onom kanon Svetoga Save u kojem je više zakona, koji uređuju društvo. Pazite, ja moram da kažem ovo, kad imam priliku, kažem, u naslednom pravu koje uređuje, u tom novom kanonu, pazite, savršenstvo pravnog uređenja koje mi imamo u to vreme. Ali nije to smislio Sveti Sava. Sveti Sava je prethodno to nasleđivo. Znači da imamo tradiciju pravnu. Kaže, kako će se deliti imovina? Kako deca dele imovinu? Pa ne pripada, ne pripada ovo, ono, uvijek imamo te sukobe na sudovima, tuže se braća, stariji traži više, mlađi misli da je oštećen, deli se gde više dece na dvoje, troje na jednu stranu, dvoje, troje na drugu stranu. Pa mislim, savršenstvo, znači to savršenstvo u naslednom pravu, retko ko u svetu ima, što je meni poznato. Kaže ovako, stariji da deli, zarez, mlađi da bira. Šta znači to? Znači da se starijem dalo pravo prvenstva zato što je stariji, pa će onda deli imovinu koja treba da se deli, kaže zarez, a mlađi da bira. Šta to znači? Znači da će mlađeg, koji je nejak u odnosu na starijeg, štiti njega, pa će onda bira. Kako mlađi bude odabrao, znači šta god da ostane starijem, biće isto. Znači, stariji je onda primoran da to sve deli na neke delove. I onda što, pazite, to savršenstvo, ne samo o jednakoj deobi, nego jednaka deoba, uvažavanje starijeg pravo prvenstva, zaštita mlađeg. Ovo je savršeno, nisam to znao. Mi smo to imali pre 800 godina. Nisam to znao. Ovo bi se moglo primeniniti danas, 2022. godine. Mogu samo da kažem, ovo se ni dan... Osnov današnje situacije je taj. Historički osnov što mi imamo, oni nemaju. Ovo se dan danas ne izučava na pravnim fakultetima u Srbiji. Pa, što je tužno. Mogu i ovo da vam kažem. E, znate da Dušanov zakonik nije preveden do kraja. E, znate zašto? Mnogo je naših sramota. Samo da vam kažem zbog čega nije. Zato što postoje reči koje se ne mogu smisleno prevesti. Zašto? Zato što je Vuk Karadžić stvorio pismo gde je napravio potpuni rascep između starog prethodnog srpskog jezika i stvorio novi jezik. I novi govor, novu priču. U to isto vreme je u Rumuniji stvoren novi jezik. Zabranjena je ćirilica, uvedena latinica. Kod Hrvata, Ljudevit Gaj, prepisivanje iz Češke i tako dalje. Pazite, sve se to dešava u nekom 19. veku i mi uvek imamo jednu te istu osovinu. London, Beč, Berlin. Sada nema Beča, sada je London, Berlin, Vašington. Vašington već dugo, dugo vremena. Ajmo još jedno telefonsko. To se dobro je... Ovo je nešto što je meni zaista u poslednjih godinu dana, ne znam da li sam čuo nešto kraće, jezgrovitije i pametnije. Stari će, dakle, da pravi delove, a mlađi će da bira. Isprečali ste svaku moguću zloupotrebu. Ovo da se primjeni u deobama od seoskih međa pa do tržnih centara, ne može biti savršenije. Eto, nešto sam novo naučio. Hvala na ovom, iako je verovatno to za vas pravnike. Za vas pravnike je uopšte poznato, ali... Nije. Problem je u tome što mi to nismo učili na fakultetu. Namerno nije. Nema, ne izučava se. Nije na program namerno. Ne izučava se. Nije kao da neko je zaboravio to uraditi. 2005. Mi smo doživjeli komunizam. Ko su poništili bilo šta su mogli poništiti od srpske istorije.
To je bio jedan od glavnih ciljevi. A naše crkve ušli su komunisti. A sada uđe NATO i Amerikanci u našom crkvu da nas urušiti poslednje institucije što je naša. Vojska je urušen, ekonomija je urušen, a sada crkve. To nije slučajno. To je po plan što su oni napravili pre više nego 100 godine. Državu nismo uvek imali, ali smo imali crkvu koja je čuvala narod i to ne treba smetiti sa uma. Čak i onda kada postoje stvari koje možda nisu na čast crkvi, treba se setiti da je crkva čuvala narod i kao države. Ne na čast crkvi, nego na čast ljudima koji predstavljaju crkvu. Na to sam svakako i mislio, jer ti ljudi jesu crkva. Samo jedno kratko uključenje, a onda ćemo da nastavimo koliko još imamo vremena, ali niste imali strpljenja da... Spustili ste slušalicu, da ostanete sa nama. Hoćemo li polako, imamo još nekih 12-13 minuta, polako da se osvrnemo i na ono što su aktualne dešavanje u Ukrajini. Nismo, s obzirom se dosta o tome priča, namerno stavljali u prvi plan, ali ta osovina, ajde da kažemo, Berlin, London, Vašington je i tekako vidljiva u Ukrajini i tekako se zanemaruje da je Ukrajina godinama unazad leglo korupcije, leglo svega što je... To je organizovan korupcije da ukradi sve što su mogli od Ukrajine, pre što su mogli oduzeti kompletno kontrol. Moram samo da podsjetim da je 2012. godine kolege sa RTS-a su pustili jedan, da kažemo, film, svedočenje o trgovini organima, zaštićeni svedok Albanac koji je jezivu priču izneo kako se sve to transportovalo, aerodrom Tirana, gde je sve išlo. Naravno, sve išlo na zapad. Naravno, da je sve to bilo, moralo biti pod kontrolom onih snaga koje je trebalo da štite Srbe. Pojavuk magarca, naš narod bi prostim rečnikom rekao šta se zapravo desilo. Nikom ništa ili puj pike ne važi. Taj film je morao da stigne do Hollywooda. Taj film je morao da bude nešto čemu se priča, govori da se ne ponovi, ali nije mogao da dobaci dalje od RTS-a, jer neko ne želi to da čuje. Gledaj, taj film je početak, to je dokumentarni film. Ako hoćemo u Hollywood, mi treba da pravimo dramatizacije. Zato što po tom dokumentarni film ne možeš nositi emocije što su tih ljudi ko su to preživjeli imali, a niko nije to snimio ni to prezentovao narodu. Verujem da su mnogi želeli, ali postoje verovatno razne prepreke. Pitanje novac. Uvek pitanje novac. Proizvod prave informacije, treba izvor informacije, organizovati snimku, organizovati prezentacije. Ja sada radim za prezentacije o istorije Kosovo i planiram film što već sam dobio budžet 40 miliona euro na taj film. Da proizvedimo film o istoriji Kosova od vreme bitka na Kosovo polje do dan danas. Kada kažete dobili budžet, od koga? Ne bih volio da kažem, ali jedan iz Švedskoj 20 miliona i jedan iz Luksemburg 20 miliona. To 40 miliona euro nisu naše ljudi, ni jedan ni drugi. Jedan od moj najstarije prijatelje, bogat čovjek koji je super genije, pravili biznes svugde. On kaže, John, ti si moj najstariji čovjek. Ja mislim da ako pravite taj film, bit će veliki profit. Ja ću investirati 20 miliona i dobit ću 40 kao profit. A drugi zna naša priča i on hoće da ta priča se čuje oko planetu. Kad mi taj film pravimo, kompletna slika Srba, kompletna slika istorije Evropa će biti kompletna na rikver šta oni kaže sada. Tako uđemo, ako hoćemo uđiti u bitku, informativni rat, treba koristimo najveće topove što postoje. Ne taj M177 ili američke 777, ne znam koji je taj top. Najveće top što mi možemo koristiti, to je filmski prezentacija prava istorije Srba, prava istorije Kosovo, prava istorije ova regiona. Samo da vam kažem, kad taj film, kad budete radili, ne znam kako će da bude dokumentarni igran, i vi ako u tom filmu budete opisali nešto što se u potpunosti razlikuje od vladara koji su u to vreme bili po Evropi i danas. Naravno, naravno. To je srpski kralj Sveti Stefan Dečanski.
U to vreme svi kraljevi Evrope su gledali da piju iz zlatnih čaša viljuški, da nose zlatne odore, da imaju zlato, dragulje, pune sanduka, sve živo. Ukrađen zlato. Srpski kralj, Sveti Stefan Dečanski, je zlato popločo pod u manastiru Dečanskom, da dok se moli Bogu, gazi po zlatu. To nijedan vladar u Evropi nikada nije uradio, osim srpskog vladara. Znači, da kaže da je Gospod Bog i vera u Boga iznad tog zlata, iznad materijalnog. Ja mislim da taj podatak, ako se iznese, da bi svi mislili da je to neki lažan podatak, da se pod, znači nije u kući svojoj, nije pravio sebi zamak od zlata, nije pravio kuću od zlata, nije zlatne kočije, nego pod u crkvi, u hramu gde se Bogu moli, je bio u potpunosti zlatom popločen. Koji su Turci posle, koji su posle toga Turci pokrali, skinuli i odnali. Da. Posle ove informacije neko će reći, evo opet, naravno, Srbi su sve, Srbi su ovako, Srbi su onako. Od Srba je sve krenulo i ja vidim po tome kako ove emisije imaju sve više onih pratilaca koji vole na YouTube-u da bace u blato sve što je srpsko, ali nema veze, moj stav je ne treba zabranjivati komentare. Treba dati slobodu govora, treba suočavati komentare, naravno, ukoliko je moguće, bez mržnje, ali ne znam zašto je toliki problem kada se iznesu neke istorijske činjenice. Zašto je problem reći da postoji jedna Vinča koja je blago ne srpskog naroda, nego čovečanstva ove planete? Zašto je problem postaviti pitanje kako se napravi jedna deponija na takvom blagu svetske, kulturne, svetske, istorijske baštine? Evo, baš prošlog vikenda sam tamo bio i malo razgovarao sa istoričarima koji se više razumeju u to od mene, i kada pomislite da je nešto slučajnost, ništa nije. I opet ću se možda vratiti malo i na taj komunizam. Mnogo toga je zatrto. Pravite deponiju tamo gde bi trebalo da učinite sve, da pokažete istoriju vaše kulture. Ako hoćeš rušiti stvari, treba rušiti do kraja. Kad je srpski kraljevine rekao otvorena grad, Beograd, šta je Hitler radio? Kompletan flota njihove stuka su napadili arhive Srbije, gde i do dan danas je rupa 15 metra, 20 metra tu ovde na Zelen Venci. Narodna biblioteka, da. Zato što tu unutra je bila dokaz ko smo mi, a ko oni nisu. A to treba da se uništi. Šta su oni pričali o nama, sada oni može lako pričati zato što mi nemamo pismeni dokaz da kažemo ko smo mi. Ali istorija se dokazuje po ponašanje. Mi nikada nismo pravili napad na njima. Oni i dalje napadnu nas i naše braće, mlađe braće Rusije. Ovaj bitku sada u Ukrajini je preokret planetu. To je kraj novi svetski, ja bih rekao, Neue Weltordnung. Isti šifre, isti slove na engleskom. NWO, New World Order, to se prava ime, Neue Weltordnung, od Hitler. A nije od Hitler, dolazi iz Kajzerova. To znači, oni prati istom politiku više nego 100 godine, a ta politika dolazi iz Vatikan. Mi imamo veliki i moćni neprijatelje koji nikada neće nama priznati kao prijatelje, osim da mi menjamo ime i kažemo da smo Hrvati sada. To je gde stojemo. Svaki slab čovek ko može da se, i ko hoće da se predaj, može da je popredati. Mi smo stigli do, ja bih rekao, naš narod sada slične kao, tražio sam prevod na srpskom, Nojeva barka. Mi živimo ovde u Srbiju u današnje Nojeva barka. Mali smo mi, preživit ćemo ovaj oluja, nuklearna rat, treći svetski rat, što su oni pravili.
a mi ćemo biti budućne planete, mi ćemo preživjeti. Oni će da sam sebe ubiti na sva strane. Moram da se vratim na Narodnu biblioteku koja je bombardovana, koja je uništena na Kosančićevom vencu, a tu je i, sad je malo to obnovljeno, Bogu hvala, bista Kosančić Ivana. Glava te biste bila je u podrumu jedne kuće godinama, decenijama uvijena u neke krpe i ovo ne kažem ja, ovo je činjenica koja je proverljiva i to je, sa druge strane, tuga ovog naroda koji je dozvolio da mu izbrišu svest i da na taj način se odnosi prema onome što bi moralo da bude svetla istorija. Ja ću podsjetiti da je NATO osnovan 950. i Konvencija o ljudskim pravima je usvojena 950. I kažem, nema nekakve slučajnosti, a sve slučajnost do slučajnosti. Gospodine Peroviću, možemo li polako da izvlačimo zaključke? Ja volim da se ovako vraćamo, da pravimo neke osvrte na srpsku istoriju, pošto još malo će nas u istoriji učiti da smo nastali kao država možda 1991. ili ne znam, 2006. još malo, pa ostaće možda neke emisije, neki snimci. Sve manje potežemo arhive koje bi trebalo da budu za ponos. Pa često, kad su neki sportski događaji, pa slušam ove komentare koji kažu od osamostaljenja Srbije. Sve sam čuo, ali da se nešto računa od ovog lažnog referenduma u Crnoj Gori, ne znam kako drugačije da ga zovem, znači pod silom koji je bio, da neko u Srbiji računa vreme postojanja naroda koji postoji ne znam koliko godina i koji igra sport, od kad se igra sportom, recimo konkretno za košarku sam slušao, od osamostaljenja Srbije, znači Danilović, Đorđević, Divac, Korać, i tako dalje. Oni ništa nisu uradili, ljudi, Kićanović, Dalić, pa znači oni, ma kakvi, oni su igrali košarku. Jesu oni igrali, jesu oni Srbi, jesu oni za našu zemlju. Ali mi to nećemo da računamo. Kakva druga država? Pa, ne, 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 nešto drugo pričamo. E, sada čemu smo mi skloni? Mi smo skloni tome da sve potiremo što je naše. Pazite, sve što je naše, svi kradu. Svi uzimaju naše. A mi svoje brišemo sad, da li se to radi iz neznanja, da li se radi iz ludosti neke, ili iz čega ja to ne znam. Kaže, najveća pobjeda onih koji žele da vas poraze je zapravo onaj moment kada vas ubede da ste vi krivi, kada vas ubede da nije onako kako jeste i upravo je to poenta. Kada vas ubede da Srbija postoji od 2006. godine, kada vas ubede da Crna Gora jeste nekakva druga nacija, nešto što sa Srbijom nema veze, kada vas ubede da ste vi zločin ne činili, da ste vi genocidni, da ste vi narod koji je širom sveta pravio sramote. Onda vi kažete, pa dobro, koliko god nas pritiske, šta god nam rade, kakvi smo, još nas dobro i tretiraju. Kada to učine, to je ona posljednja faza, ja volim da kažem, kortikalnog rata kada vam isperu mozak. Gospodine Bosniću, morat ćemo ovako neku završnu poruku. Meni je ovo vreme zaista prošlo i daće Bog da se ponovo okupimo. Tema je mnogo. Malo smo dotakli Ukrajinu koliko smo mogli, to jeste sukob svetova. Imaćemo vremena. Imaće vremena, da. Evo. Biće puno da pričamo. Kad dolazi ruska vojska do Kijev, ja mislim sada Rusija nema opcije osim da osvojiti kompletne teritorije, osim da dozvoli NATO da dolazi tamo za svi rakete. Da završimo ova priča današnje, sve što smo mi u Kanadi i u Amerika učili o Evropa, o Srbima, o naše istorije, o ovaj region, ne samo pogrešan, nego lažan. Sve. A ja sam bio odličan đak tamo. Dobio sam stipendiju do god hoće. Studirao sam sve. Memorizovao sam sve. Došao sam ovde kao novinar, a prvi stvari što sam istraživio, osnovne informacije što su meni dali u školu u Zapad. Nijedan tačka nije bio istina. Nijedan. Moramo polako da završavamo i meni prosto ostaje da vam se zahvalim na vremenu. Evo, verujte da možda sad ovo zvuči malo pretenciozno, ali ja uživam u svojim emisijama i hvala Bogu još me za to i plaćaju. I dobro je dok je tako, to je zasluga mojih gostiju. Hvala vam. Hvala Bogu da imamo takvog voditelja u ovu emisiju.
Eto, imamo, pa guramo dokle guramo. Ali obaveza je zaista, ja ispred novinarskih kodeksa stavljam neku ljudsku, moralnu obavezu koja je pitanje časti i obraza, da se govore o činjenicama, da se govore istine, jer ako ovaj naš narod ne budemo branili mi, neće ni drugi sigurno. Jel ima, za Ukrajinu samo ću, među prvim zemljama u svetu koju usvojila surogat majčinstvo, surogat majčinstvo je da bračni par koji ne može da ima dece, da može da iznajmi drugo telo koje će da rodi bebu za njih i da nosi. Jedna od prvih zemalja u Ukrajini, gde su ljudi sa zapada najviše dolazili, iznajmljivali ukrajinske devojke. Pazite, to je nešto što u Srbiji ne postoji, daj Bože da nikad neće da bude uvedeno, je bila Ukrajina. Cune Gojković pokojni je u onoj čuvenoj svojoj pesmi Janjičar pevao sina majci iz naručja, oteo je zulumčar, sada kune svoju sudbu što je janjičar. Da ne budemo janjičari. Dakle, samo istina, pa i kada nismo u pravu, treba reći, kada smo u pravu, treba braniti. Ja vam želim da ostanete uz Studio B, da se zahvalim kolegama koji su iza kamere i u režiji realizovali ovu emisiju. Slede vesti na našoj televiziji. Ostanite uz nas, prijatno veče i doviđenje.